Jutro smo dobili poruku da je juče grom udario u konzolu u kuću Dobrodolska 87. Srećom, bebica, majka i otac su 20 minuta ranije napustili kuću. Ljudi iz distribucije su reagovali brzo i došli. A sada je majstor došao da sve žice koje su izgorele da popravi kako bi dobili struju. Struje nemaju od juče. Grom je udario negde između 1 i 2.